Ana, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, mi se nalazimo ispred tehničke škole. Naš sagovornik ovog jutra je Milan Božić, direktor tehničke škole. Direktore, najprej dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Hvala vama što ste došli. U toku je upis učenika u tehničku školu, odnosno u sve srednje škole. Vi imate tu sreću da nemate praznih mesta i popunili ste sva mesta što se tiče upisa, je li tako? Tako je. Tehnička škola je popunila sve smerove i tehnička škola je jedina škola u okrugu u kojoj više ne postoji ni jedno slobodno mesto za drugi upisni rok. Mi smo to i očekivali još pre upisa. Koliko učenika je upisano? Upisano je 177 učenika u 6 odeljenja, sva odeljenja su puna. Ono što je karakteristično jeste da je ove godine upis mogući elektronskim putem, ali i lično. Mi ovde vidimo decu koja su došla sa roditeljima, ovde su sve mere zaštite. Kako je funkcionisao i elektronski sistem upisa? To je tačno. Ove godine prvi put imamo mogućnost elektronskog upisa. Ja prvo govorim o njemu jer bih ga preporučio roditeljima, jer je lagodniji i bezbedniji, posebno u ovoj situaciji koja nas je zadesila. Roditelji i zakonski staroci mogu da svoje dete upišu od kuće. Postoji portal koji se naziva e-uprava i na tom sajtu roditelji mogu da pronađu sajt e-upis. Na tom sajtu oni treba da naprave svoj nalog i da popune formular. Na kraju popunjavanja te prijave dobit će obaveštenje da je prijava prošla. I to je to, mnogo lakše nego da dolaze u školu i da se izlažu riziku, mada smo mi preduzeli apsolutno sve mere bezbednosti. Da, mi malo pre kada smo stigli, dok smo čekali uključenje, videli smo da gotovo propuštate samo jednog učenika i jednog roditelja. Jeste možda to malo teži način, ali upis je moguć i sutra. Tako je da najavimo čisto i roditeljima da znaju da ne moraju i danas da žure ukoliko žele lično da dođu. Tako je. Upis je od 8 do 15 časova danas i sutra. Roditelji ne treba da žure. Mi smo obezbedili 6 učionica, pošto upisujemo 6 odeljenja. U svim učionicama je upisna komisija. Ispred imamo 2 profesora koji dežuraju, takođe unutra imamo 2 profesora koji dežuraju. Omogućili smo učenicima da prijave i roditeljima popunjavaju van škole, ispred u dvorištu, i profesori će im biti na usluzi, ako se oko nečega dvoume. Ono što je lepo jeste, juče smo svi bili oduševljeni kada ste postavili na Facebooku, sad te društvene mreže svi pratimo, potpisan je jedan lep ugovor sa ministarstvom, nabavka CNC mašine, velika je vrednost, možemo da kažemo koliko će to značiti tehničkoj školi i kakva je vrsta ugovora. Tehnička škola je nastavila da se oprema i u ovim otežanim uslovima. Ja sam prekjuče potpisao ugovor sa vladom Srbije u Ministarstvu pravde, na osnovu koga tehnička škola dobije 2.580.000, to je blizu 21.000 evra, za kupovinu CNC glodalice. I time je smer tehničar za kompjutersko upravljanje u potpunosti opremljen, kao što vrlo malo škola u Srbiji ima mogućnost za takvom opremom, industrijskom, znači to nisu didaktičke mašine, već prave industrijske koje se koriste u fabrikama. To nije jedini način opremanja tehničke škole. Grad Pirot je uplatio 740.000 dinara, to je nešto više od 6.000 evra, što ćemo da utrošimo za kupovinu računara, jer je cilj da u tehničkoj školi svaka učionica ima brzi internet, računar i video BIM, što će podići kvalitet nastave. Takođe, još jedan način opremanja škole je tender za opremanje škole. Tehnička škola je renovirana, pre nekoliko godina je 800 metara kvadratnih
to građeno i adaptirano. Sad sledi tender za opremanje tog prostora. Za adaptiranje škole je utrošeno oko 300.000 evra, a za taj tender za opremu se planira 70.000 evra i to je bilo u postupku pre korone. To je prolongirano, ali će se desiti. Šta će se konkretno raditi sa tim sredstvima? Ta sredstva će se koristiti za nastavu. To su učila koja su specificirana u zavisnosti od naših potreba. I još jedan način finansiranja, tehnička škola je postala nacionalni resursni centar kompetencija za celoživotno učenje. Malo je naziv rogobatan, ali to znači da smo centar za obrazovanje odraslih, koji takođe treba da se opremi. Tu je velika cifra od 400.000 evra i vidjet ćemo šta će sa tim biti. Sve ovo pre toga je vrlo izvesno, a trudit ćemo se da uradimo i ovo. Direktore, evo i za kraj samo da pomenemo, vi ne uložete samo u opremu i u znanje svojih učenika, već i u konstantno usavršavanje vaših profesora. Da li ima najava da ćete u narednom periodu nekako pomoći profesorima da i oni uđu u neke tokove i digitalizacije i da se približe upravo na taj način svojim učenicima? Tako je, Tehnička škola Pirot je organizovala online nastavu najbolju u Srbiji. Jer online nastava podrazumeva direktnu komunikaciju između profesora i učenika. Ne podrazumeva slanje domaćih zadataka, niti praćenje nastave preko televizije, već direktnu komunikaciju. Mi smo online nastavu organizovali po rasporedu časova. I profesor je imao direktnu komunikaciju sa svim učenicima, poštovalo se vreme odmora, vreme časa. Ukupno smo na server podigli 150 predmeta. I uradili smo veliki posao, profesori su mnogo radili, radili su i noću dok je sve to završeno. Ja sam pustio mail profesorima i pitao na koliko profesora je potrebna dodatna obuka, povećanje kompetencija vezana za online nastavu, javilo se 37 profesora. Znači u školi koja je organizovala online nastavu na vrhunskom nivou, 37 profesora smatra da može još bolje. I oni će to raditi za vreme letnjeg raspusta i to je glavna snaga tehničke škole. Glavna snaga tehničke škole je kadar, naravno i da je oprema bitna, ali kada imate takav kadar koji želi da se usavršava bez obzira što je daleko najbolji i u okrugu i u okolini, onda ovakvi rezultati kod upisa uopšte nisu iznenađujući. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledalci, evo čuli ste, Tehnička škola u Pirotu popunila sva mesta, 177 učenika je izrazilo želju da upiše tehničku školu i imaće tu sreću da od naredne školske godine upravo pohađa tehničku školu u Pirotu. Nadamo se da će nastava biti kao što je bila i ranijih godina, a da neće biti elektronski, jer to druženje, nekako kažu sami đaci, da nema cenu i da ne može da se zameni elektronikom, mobilnim telefonima, a svakako od septembra Tehnička škola Pirot kreće u proces dualnog obrazovanja, velika saradnja sa kompanijom Tigar Tires. Studio.